Gde je bis? Ovo je zver. Ovo je zver. I kako žensko vozi, prođe na crveno. I sad, drugari, tvoja tema ovo slipa. Nemojte da vozite ovako brzo. Zašto to kažem? Pazite se, čuvajte se, snimio sam klip, ja mislim, preprošle godine, pred kraj sezone, ako nije prošle, nije ni bitno. To je klip i taj klip će, znači, verovatno snimati skoro svake godine, da bi ljude podstakao da paze i da paze kako voze i da nikad ne dodaju gaz nadvo i da uvijek osmotre sve oko sebe. Evo, ja sam sad planirao malo pre, bukvalno vezano za ovu situaciju, planirao sam da dodam gas na samom semaforu kad se otvori žuto, ali ja da sam dodao gas, više me ne bi bilo, zato što ova devojka je eventualno prošla na žuto ili na crveno čak, tamo ka Braničevskoj, da uđe ka Braničevskoj gore, odnosno Nebojšina i Braničevska, kako već ide ulica, sad me ne bi bilo. Tako da, drugari, što se tiče ovog hladnog vremena, januara i praznika i svega, nemojte da divljate, vozite lagano i čuvajte se. Dakle, čuvajte se, zato što ljudi ne gledaju, pogotovo vozači automobila uopšte nemaju. Uopšte nemaju obzira prema motoristima, čak i prema skuterima, znači uopšte ne vide vas, evo, klasičan primjer šta ne treba da radite. Pogotovo sa skuterima koje imaju manju kubikažu i ne možete da prestignete vozilo i vozač neće da vam da da ga prestignete i napravite sami sebi problem tako što ćete udariti u drugo vozilo. Dakle, drugari, pazite se, čuvajte se. Danas sam saznao da je pao jedan naš dobar drugar, neću da ga imenujem. I posle toga, samih pola sata posle toga, saznao sam da je pao još jedan. I nije prošlo ni 15 minuta od toga, zovem još ona i kaže pazi kako voziš. Dakle, drugari, pamet u glavu, čuvajte se, nije uopšte naivno voziti sada. Ljudi uopšte nemaju osjećaj da će da se pojavi motor po ovakvom vremenu, pogotovo u sred januara. Kad biste rekli da će januar da bude 17 stepeni i da će neko od nas da vozi motor? Kad? Znači, baš je ona situacija top za nas motoriste, ali nije toliko top zato što ljudi uopšte nemaju osjećaja za nas. Ovaj klip biće izbačen, pa ne znam, možda 10. ili 12. januara, nisam siguran, a danas je, ja mislim, 5. januar. Tako da, 5. januar, 17 stepeni, ljudi uopšte nemaju obzira prema motoristima, ali ajde što nemaju obzira, nego praznici su, svi su nekoj prazničnoj atmosferi, svi negdje žure, svi negdje idu, žele da stignu, da što više vremena provedu sa svojima, da što više vremena uživaju. Tako da, drugari, ovo je veoma jedan kratak klip, znači ne znam da li ima 2 minuta u ovom videoklipu. I to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Lajkujte, šerujte, subscribeujte se na moj kanal, pa se gledamo u nekom od sljedećih videoklipova.